Ove sedmice obeležava se nedelja gluvih i nagluvih, te tako i u gradu Užicu upriličena svečana akademija povodom ovog obeležavanja. Ono što je bitno naglasiti jeste da ova svečana akademija fokus stavlja na saradnju lokalnih udruženja, grada Užica i ministarstva. U narednom periodu Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja potrudit će se da grad Užice dobije još jednog tumača znakovnog jezika. Važno je da damo jasnu podršku da postoji dobra saradnja i da ćemo u narednom periodu raditi i realizovati značajne međunarodne projekte. Ono što me raduje je svakako da grad Užice ima prevodioce na znakovni jezik. U narednom periodu ćemo gledati da možda postoji ne samo jedan tumač, nego možda čak i tri tumača da obezbedimo u saradnji sa gradom Užice. Raduje me što su ovde svi predstavnici lokalnih udruženja. Imamo blizu 30 udruženja u sastavu Saveza gluvih i nagluvih Srbije. Zahvaljujem se naravno Mihajlu Gordiću i predsednici udruženja međuopštinskog gluvih i nagluvih na pozivu. Ministarstvo za rad je naravno uvek tu i zajednički stvaramo Srbiju bez barijera, inkluzivnu Srbiju, i zahvaljujem se još jednom svim gluvim i nagluvim osobama i želim vam uspešnu međunarodnu nedelju. Gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević istakla je ovom prilikom da će nastaviti i dalje podržavati udruženje gluvih i nagluvih, jer se grad Užica zalaže za život bez barijera. 75 godina postojanja jednog udruženja sigurno je najčvršći dokaz o ozbiljnosti jedne organizacije i njenom značaju za jednu celokupnu zajednicu, a naročito za članove udruženja i njihove porodice. Svesni toga, podržavamo rad vaš, ali i svih ostalih udruženja osoba sa invaliditetom, i to je nešto što ćemo nastaviti da radimo i u narednom periodu. Želimo društvo jednakih mogućnosti za sve, grad bez barijera i prepreka, i sigurni smo da ćemo u saradnji sa svima vama u ostvarenju toga cilja i uspeti. Tu smo i dalje da pružimo podršku i kroz finansiranje, ali i kroz učešće u vašim programima. Nedelja gluvih i nagluvih obeležena je različitim aktivnostima. Poklonjen je slušni aparat, održan je sportski čas u kom su deca učestvovala i održane su edukativne radionice.